idemo. Reć kud idemo, danas je lider na repertuaru. Čekaj da napravim jedan selfie, da se vidimo. Da, da se vidi da smo bile u društvu. Eto ga, idemo u Lidle. U Lidle idemo. U Lidle, dobro. Jeste u Lidle, dobro. Naravno, malo ćemo se... Ajde, drugi ćemo samo im. Da, bar mi jedne, dve stanice. I onda ćemo se prije ravnice ugurati u neku munjovoz, konjovoz. I nastaviti naše drago putovanje. Naravno, koji svaki put snimit ćemo naš okinu Lidlu i ono takve čile prezentacija i svašno nešto da vi vidite gdje smo, što smo i eto. Tako da, ja sam malo montirao videe i tako, i da vam se jednom pohvalim, ja sam se danas službeno oprostio od A1 mreže, stigla je poruka da je moj zahtjev dobro za prijenos broja, tako da veselim se besplatnim 3 mjeseca po euričko i to je to, čujte, sada telemat je pokrio ono što sam ja uvijek želio. Ja kažem, baš sam jučer supruzi pričao, a i u telemastu sam rekao djelatniku koji radi da za 20 eura 60 giga, ono, a to da sjedim na internetu od 0 do 24 sata, ne bi ga mogu skurit. Ne bi ga mogu skurit. A flat vam je, malo je skuplji, možda za 3 eura, ali opet je flat, ali dobro, nama ne treba, jer imamo homebox i to sve. Sad kad idemo na more, naravno, montiranja neće biti, ja ću to probat da riješimo videe za vas u Zagrebu i da na moru samo snimamo i spremamo videe. I onda, ono, kak se kaže, pa čak i da ima nekakvih videa iz 6. mjeseca u 7. tim bolje, ja ću imati dužu pauzu. I tako, ima sad i puno pregleda i goljak još i ja sam vidjeli ste jučer i magnet i svašta nešto. Bilo je burno i tako. Eto. Što ste možda čuli u nekim videima da je moja supruga mijenjala broj nešto. Taj broj sa tim brojem nešto nešto ima, ali tu ima novi broj. I sad ovaj smo napravili veliku rošadu s time što... Sad pokušavamo otkriti o čemu se radi i zašto je... Zašto došlo za te čudne blokade. Nema nigdje nikakvog duga. Ali čuj, gledaj, može ti biti da je na tom, da su na tom broju probijali haker. Pa su oni nešto tamo zrmali. Kuži, što ti je... Pa prije par godina ti je u A1 službi za korisnicima su hakeri probili pa su odokrivali podatke korisnika. To ti je bilo prije jedno par godina. Pa se kao A1 svima ispričavao i... Sad ću vidjeti šta ću mi poslati, kad sam ponovno poslala da vidim da li sve njihove nemam nekakve. Pa biti neko, gledaj, biti neko nazovi. Pa čuj, nikad se ne zna. Pogotovo ako je utuženo od sve ili od EOS-a ili od nečega. Ali dobro, ti si sve plaćala, pa ja sam ti skidao. Stvarno, tebi se stvarno, stvarno mi si rak skidali sa računa. Tako da on, stvarno, kad je, ne kažem da nisu, ali ono, tako da. Kako je tu pa gužo, šta je ovdje? Tako da.
A? U redu dobila sam, to sam ti rekao da sam... Da, to sam mi rekao. Da sam keks uspjela podignut ponovno i sve što riješi kako treba. Četko, još nisu dali da promijenim, ne znam zašto, ali nisu dali da promijenim broj. Pa mislim, mogo sam i danas, ali sam htio snimiti taj video da baš bude to ono svečano, da imamo kad je ta, kad je pravilno stavljeno, kužiš, čak bi na taj video napisao datum, tak da na tom videu to i ostane, kužiš. Da se točno ono... Ne znam, evo, službeno to praštamo od A1 i ulazimo svi u Telemax, a ne znam, ponedeljak je šta. Ne, ponedeljak... Da, deseti. Deseti... Makar možemo i u nedelju, jer evo, ponedeljak je u nedelju. Tak da možemo i u nedelju, to tom drugu. Makar mali se već sad i naučio na kameru i na sve, tako da to nije sad nešto toliko opasno. Uči sad, da. Bože. Prije je to bilo, joj Bože. A već on kuži, šta je kamera, šta je ovo i... Čak i kažem, ti ne smeta me kad lupa po stolu i to. Kažem sad, kad mi Robi sredi gimbal, ili će tu vikend ga nosim, i bit će toliko videa iz svih položaja da ono, da ćemo imati pravu ludnicu na moru. Ja ću lijepo prije ulaska u apartman, dok ste vas dvoje tamo pofotkat apartman, da imam ljuču. Šta? Pa da. Šta? Nisam ništa radi. Zaboravila ja da ćemo mi njegov rođendan ranije staviti. Da. A možemo 28. 29. Tako nešto. Ma da, nego ja sam još trebala da to je video na taj dan kad se stavio rođendan. Pa da, nemam od kuda. Da. Moram i laptop onda nositi, a onda moram i kompo povući. Pa ne trebaš, imaš kod rezervi. A dobro, to je dan razlike, kažem, kad dođem u Zagreb, ono, montirat će se. A neki ti je 30, ranije je proslavljen, ali neki je normalno 30 kad. Je, ljubavi, ali znaš šta je, veliki je problem, to kako će biti sa malim problemom. Znaš, zato sam htio sve dole samo snimat, a u Zagreb kad dođem da slažem. Jer morat ćemo se okupirati. Da, broj će 3-4. Užiš. Drugo je u Zagrebu, pa odemo baki, pa odemo sim, pa odemo tam. I onda je to drugačije. Meni on kad, ono, kad trebam nešto radit, čim mama, da možeš ti njega pričuvati ili nešto. I to ti je to, ali dole je ono. Ja bih odolapio da mi idemo sami pa ono na večer, a šta? On počne plakati, svašta nešto, ne mogu ja sad tamo tebe ostaviti da se ti boriš s njim ili nešto. Užiš. Drugo kad je bio prošle godine bebica, a sad on ima glasa i mi smo bili sami u kući. A mi idemo sad u sezonu. Znači, to je... To ti je sad malo jako zeznuto svoje.
znaš. Ja neću tamo baš imat previše vremena odmora. Snimat, s njim se bavi s tobom, ovo, plaža, kuvanje, čišćenje, znaš, ono. Ja znam da bi ti to sad, a Bože moja, kaj da bi ja se odradio? To da on ima 3-4 godine i da on zna biti sam na terasi, da mu se tamo metne, ne znam, nekakva cerada, nešto, nešto, pa da je onda on miran, pa onda ajde, možemo. Ali on je, kužiš, on je zvrkasti i ono. Jer tamo ćemo imati terasu i sve, kužiš, i on neko mora snimati nas dva biti na terasi. Nadam se da ti to ne smeta. Ne. Kaj, nije ti baš nešto? Niže vruće mi je. A vruće ti je. A dobro, podlaću vatrogasci. Da te malo te šmrknu srede i da viš kak ćeš biti vesela. Bićeš vesela i veseli Zagorci. I tako, znači. I onda kad dođemo u Zagreb, onda mogu pomalo ono lijepo u miru montirat. Vidjet ćemo koliko će biti video. I dobro, kaj, bit će para, ne brinu. Iz videa ćemo barem izvući pa jedno. Po moje računice nekih 50 eur. Da. Ali više. Pa dobro, da. Kažem, sad će nam gimbal jako puno pomoći. A kažem, prošle godine smo i drugačije snimali, imao sam ona kolica, ono sam se svojim kolicima napatio. Svojima je lakše, ovo ide ono, samo od sebe. Ono mi je tak nekako... Ovo je koja smo letili u zraku. Pa mogu, da. Budemo mi nešto se ja ima radim. Da. Pa daj ne, podaj mi to kapu ja. Aha. Pa ti odvaj još. Hvala. Neće. Ja već imam svoju viziju kaj bi mogo se ja ići da radim. A ne da mene pitaš, zato i ja blejim po... Ne znam kaj da bi tu bilo Luna Park, ali dobro. Ali dobro. Da, da. Kaj? Sve je to super iška. Ne kužim ništa, ali dobro. Ali dobro. Bitno da je žujat, to je najbitnije. Pivka ne zaživka, možda mogli bi... Mogli bi mi jedno. A, mogli. Onda ćemo pevat. Policija trenira se čisti. Trogoću, a? No, da. Koli jajci treniraju. Ajoj, daj. Ali sparno je. Joj, Duda. Bacio je opet. Ne, imamo Duda. Nije, otkopčao se sam. Spavamo se.
drži to više. Fuku. Nije fuku. Ne. Nije, sad. Ove ti idu kroz ove rupe. Pa znam. Ali ne, uopće nema... Krivo ljubavno. To je. Ovo primiš i ovo ti ovako ide. Pa ne ide. On je tvalo strgo. Da, strgo je. Ne ide, popustila je plastika. Popustila je plastika. Ne, popustila je, trebala bi biti čvrsto negdje nešto. Joj, šta je stvarno pravi. Ajde, ima da šutim. Sad ćeš ovako držati. Prstima i gotovo. Dobro je, ljubice. Dobro. A sad mi je prekratko. Pa, će mi brati. Pametni mu tu zaveži. Ovo se skini i tu mu zaveži. Eto ljudi, imali smo tehničkih problema da bi Ivan ove dude uspio i to prokljuvit, pa mislim on je pravi mehaničar tih stvari. Tako da, eto. A mi ćemo sad ići da radimo. Mi ćemo njega sad polako već početi kao... A joj. Je, to ćemo morati onda kad se vratimo s mora, bit će nam noć. Mi se vratimo s mora, počinimo od tada, od ljuda. Tako je. I pripremamo se. Mama bi kupila traktora. Mama bi kupila traktora. Evo, gledam, što je medo? Ko? Medo. I šta sad si? Medo? Medo. Mama bi kupila traktora. Medo? Boja bi ujna kupila traktora. Medo. Ali nema para. Medo? Nema ga gdje parkirat. Medo? Nema medo gdje parkirat. Je. Medo? Medo. Dobro da ti ja ga volim. Medo? Da. Dok on dođe da mede, medo štedo, eto ti. Medo, je. Hvala mi snjednik.
ne znam kod se ovaj voz tako brzo vozi, pa koja mu je. Ono, stvarno. Da, da. Ne da ne da sve da. Da, da. Jesi vidjela novi baner na našem YouTube-u? Nisam još. E, stari moj, vidiš kako ga ovaj tjera s akumulatorom. Majko meni. A kaj, sa tekstom si uspjela sa serijom? Nisam. Dobro. Znači, sad ko potrebam, kad promijenjam broj ručita aplikacije, moram ga instalirati. I onda opet se ispanovo na aplikaciju. Aha. A, to je dobro, to je okej. A šta? Da, da. Dobro, idemo u kupovinu, ne mremo te sad nositi ništa, budemo tu nosili kad dođemo doma, ajde. Ivane... Ivane, dosta je bilo. Ivane, sreće tatina. Ivane, dosta je bilo. A je, da. Da. Dosta je bilo. Danas je dosta preko ja ne znam kaj danas njemu bilo, pa to ono... Od noćas. Ma ići on utorak doktoricu, prije mora svakako mora ići. No to da to... A kad mi dala tek da se cijepe ili šta, tek to se mora. I onda mi je sad ono nekako malo i glupo i bolesno. Uviš. Oni samo čekaju gdje će te prasnuti. Samo čekaju. Pa je, pokrila nas, ja ne kažem. Nema nas sada kaj pokrivat, mi smo redovni u svemu. Evo, tramvaja, ljudi tu vidimo se nam u Dubravi prijeli, glavno. Eto nas ljudi tu izašli, malo upravo nas tramvaj napušta. Rekao je da mu ne trebamo više. I tako. Joj, mobitel je prva liga, boh te daj, makno mi se skupa.
danas nevremena, biće svačega danas. Biće svačega. Mnogo bi moglo bi biti svačega. Ja čak razmišljam da će biti i mnogo. I čak je pruga podvinuta. Tako da ono. Biće danas nevremena i to radnoga. Da. Koji su su opadaci toliko spetljano? Tak se nešto. Čekaj da ja sad tu prebacim kadar. I onda nastavljamo što ti rekla. Ljudi, evo nas u drugom kadru. Eto ljude ki idemo. Evo, vozimo. Tata samo prebacio kameru. Ajmo. Ovo čovjeka znam koji je umre. O Bože, dragi. Znači tu je negdje stanovao. Znaš da onaj majster Marijan je umre. Što je kod nas radio. Dobro. Da to možda i tuguje. Izlaz, ulaz. Da. Kaj smo rekli da imamo gratis, ništa. Imamo nekaj. Daj ovaj, uzmi košaru. Evo ti košare tamo, gledaj koliko ima. Dobro. No da. Ajde, odi ispred mene, idemo prvo na prašak. Za ruble. Onda idemo dalje. A da bi prvo trebao na poliče, na što bi trebao ovako, nego... Pa dobro da možemo staviti trpat pored praška, pored praška, ali ćeš onda morat sve vaditi. Kužiš? Onda moraš sve vaditi da bi stavila prašak, a ovako koliko ti stane pored praška, toliko trpaš. Dobro. Šest kila, persila. Dobro, samo malo. Da mi to vidimo, šta to je i kako. Treba primiti da vidimo šta je to. Ali za što? Ili to za sve univerzalni ili samo za određeno? Ili silan, kreš, a bijelo? Samo bijelo, ne? A niš, onda ćemo uzeti. A, uvijek pak. Dobro. Daj da vidimo, ako ne, onda ćemo udati preko Konzuma ili negdje, ili u Lidlu, ili ne u Lidlu, Kauflandu, negdje ćemo udati. Kaj nije vagar, samo da to imaju. Uopće ne kužim šta, gdje je put. Dobro, to bomo isto dalje kupovali onda. Evo ti faksa. Evo ti faksa. Dobro, koliko je? Faks. Ne, koliko je kila, ne? Za cijenu? Pa, gledam... 3 kila i neš. Da, mislim da je 3. Pa dobro, ti si? Ja sam vidio 3 i nešto. 3,51. 40,59.
hoćemo onda uzeti. Hoćemo taj praškasti, ali ne znam da li je to univerzalni ili da sve i da šale broj da smart ocean. Da, ovo neko. Tekući deterđent 3,59. A šta? For meal color deterđent. A litra i pol. Čekaj, možda i ova veća. Nije, to ti se... Isto. For meal color, ovo je vada bijeli, za bijeli. Onda ćemo uzeti ovaj likvid. Dobro. Za bijeli. I ovaj rozi, ljubičasti za... Litra i pol i litra i pol, nema drugog. Dobro. Malo da vidimo šta je drugog. Dobro. To je prašak i gotov onda. Da, prašak i gotov. Dobro. Polako. Joj, što ja ovo volim kad metnu tako lica, ni lijevo, ni idem. Nema. Mislio sam da se malo sam okrenu vodu, ali pijemo oni s dudicama. Ma pio bi ti oni ovako s ovim, ali ti šćašće već pije. Uće mogu ti dobro. Dobro, da. Dobro, da, nije slučajno ovo. Metnuto, da. Evo ti kolora, gle. Čet, pet litra. XX. Nećemo još ništa. Ima uzeti. Dobro. Kaj idemo dalje? Da. Ajmo dalje. Ovdje ispred mene. A ništa, uzet ću za svaki slučaj. A uzmem. Joj, vinskog octa nećemo imati. Dobro. Ja je to vinski octat. Vinski octat, nema. Jabučnog imamo puno, vinskog nema. Dobro. Dvije ulja. Dobro. Jedno vinskog octa. Dobro. Imamo i šećera još dosta. Jo, imamo dva komada, to će nam taman biti da mora. Pitam samo. Da. Ok, idem samo vidjeti ali imaju kakve šaraf cigare na akciji, no nešto. Čekaj, Ljube. Ovdje s tim da vidim. Da vidim jel ima i šta uopće od alata. Kaj si htjela za... Pa ne, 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 kruha, mislim da smo kruh zadnji pojeli danas. Još je ostao one bagete.
i mislim da više kruha nemamo. Dobro. Trebali bi kruha uzeti. Dobro. Dobro, uzmi. Uzmi. Sada maknem s ove pozicije da ne bi neko kljuknio. Jeli si mi? Evo. Ivane, evo ga, sredimo vas. Ivane, saberi se. Dobro, koga, zati ti toliko očito. Je to to? Ispjekaj, to je to. Dobro, ajmo vidjeti neko tijesto, nešto. Evo Ivana. Evo Ivane. Hoćemo jogurt? Pa može, majde. Ali tamo ovdje moramo. Ja ne znam zašto su ljudi toliko neodgovorni u svim dućanima, pa to je cirkus. Dobro. Čekaj, Ljube. Do 36. vrijeze, evo. Uzmi jednu. Kaj ovi imaju? Sito. Pazi imaju, gledaj ovo. Hodok. Ne vidim koliko je. Ajde vidjet ćemo koliko je. Još tri komada. Stavi tu. I to je to. No, još tamo na... Evo Ivane, kud idemo? Ok, dobro. Bude vam ja to sad pomaknula. Panelino
komada. Dobro. Mislim sam mlađica, ali... Jel nema kristalke? E, mi smo došli... Mislim da je trebalo dalje kristalke. A kaj onda ovo? Aha. To je... Čekaj, kaj je to? Posilja. Dobro. Jel imaju tikvice? Nemaju. Tikvice, tikvice. Čekaj, kaj sam ja ovo uzela? Čekaj sam na tatar. Mislim da su ovo tikvice, kaj nisu. Ovo su tikvice, da. Koliko, dva? Onda ćemo dva komada, ajde. Ajde, imamo doma. Ajde, ajde, pa nikad ne možemo dobro, ništa. Dobro, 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 goga. Evo Ivane, vozimo, znam da bi se vozio. Ej, Iva, ej. Dobro, da. Dobro. Bla, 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 da. Idemo, to je dobro. Ok, okrenim za blagajnu. Ivane. A, bla, bla, da. La, la, la. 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 Gde još? Gde još ja tam dam? To jedan je zmen. Ja sam moj kratak. Meni je ovo dobro. Meni je... Ivane, dobro je. He, he. Ribica. E, danas nam se posrećilo. Molimo varenika da otvori blagajnu broj 3. I daj pripremi aplikaciju. Dobro, ovo. Evo samo da izvadim. Dobro. Stvari. Dobro. Evo Ivan. Dobro, koga zato što tako? Ivane, dobro. Dobro, Ivane, dosta je bilo. Ej. Aj. Ti si mala zezala. Tamo gurni kroz blagajnu. Evo vidiš tu, gledaj ti ova rupa, tu ti je ova. Nisam ja znao da ste vi blagajnik, ali ne blagajnica. Svakak. Sara vaša ne zna razlikovat sa muško na žensko. Ne zna. To je automat. Da, znam. Samo je to neki zastarjeli. Robotika već zida. Da. I ovo je vaše? Da. To je sve? Da. 32, 37. Diva mi je... Evo tu je.
Ne bi se ja ljutio da sam sponzori. To je to? To je to. Dobro. Ajde. Ja ću se maknut blagajne. Evo Ivan, idem mami pomoći. Evo, mi ćemo evo, da, ali dobro, polako. Polako, niši stvari, šta ti? Ma neću. Hoćeš, pa da daj ćeš niči, gdje ćeš svoje noći. Ne možeš tako naručivati na pomoći. Evo Ivane. Eto ljude, mi smo gotovi sa shoppingom. A gdje ćeš ti, molim ti? Gdje ćeš ti, molim ću te ljudi? Pa ćemo tu na trampolinče, da vidimo nekakav trampolinče, ne ide. Odi tu dole. Ne bilo, kako je tu velika slova bolja. To je kiselica. Pa izgleda mi bude mučkova sam je prijatelj. No dobro, neće mučka biti to. Samo popijedam da ovoga... Ljudi nam malo me... A štirak njemu vode. Ajde. U lijepo te što je ovo teško. Ajde još malo, pok moraš, vruće moraš pit, pa što god, malo ti je čudna voda zato što ti je sa nekakvim... mineralima još da nekako, zato ti je čudna voda. Ajde, sad se stavim. A dobro, neće, šta mora. A uzme malo. Pa nije loše, zašto, ne znam zašto ga odbija, ali... Da. Jo, ma... Šta je to? Pa smo lijepi, pa... Nakon dobre klope? Da. Da. Nakon dobre klope, idemo na MM trening. Da, da. Da. Malo smo. Puno vozimo, malo potrošimo. Da. Čovječ, vozi pa mi.
stvarno da je, je ono... Uvijek se skladim, pa slušaj da ga ukao znam da konzumu i... Da. Boga mi. Makar ja ne znam, ja nisam nekako... Tak bio sa Lidlom, ono... A sad kad gledaš... Da sam. Ajde malo sviđa. Hoću, ja ću... Pa nema ti još treba nigdje da vidim. Znam, ja ako sjednem onda će mi biti teško. Šta se ljutiš? Da vidim baš šta je to, Lidl. Dobro, Ivane, smiri se. Evo Ivane, sve kad dađemo doma onda ćeš puzat. Naivano bilo. Ti ti nećeš voliti, gladiš se, a vićeš da si žena. Pa malo se... Pa da, nisi naviklo da... A mlijeko jučer lijepo pije, stvarno to je... Zato što je malo gorkasta voda. Da. Zato što ima još dodatno minerala u sebi. Kali, natrij, cink. To mi je sad malo ljutao. A mora se naučiti, mora će se naučiti na to danas sad rad. Gasilo. Kako ćeš pica s datom bambusa? A dobro, ne to, ali kako će pica radnicu? Oh, evo, viš, mama pipa i ni niš. O, se zavio, kupio si se malo. Mama pipa i ni niš. I to je tramvaj lagani. To je glavna. Kako me ovaj, kak se te malaj se zove, zas je, ono, zaskoči u tom tramvaju, pa jebate, ono. Da svi ljudi moraju... Moraju nam gledati tramvaj i... Da tako nekako ono... Viš, ovo je lijepa kuća, ali... Samo je promet. Eto, ljudi, vidimo se na Bukovačkoj.